Deci su paketiće sa slatkišima i igračkama u bolnicu donijeli kapiteni košarkaških klubova Crvena zvezda Branko Lazić i Partizana Novica Veličković. Oni su rekli da im je veoma drago što im je Dunav osiguranje omogućilo da obraduju decu. Želim da se zahvalim na pozivu i na mogućnosti da danas budemo ovde i da sa decom na neki način podelimo malo radosti. Jer znamo da bolnica nije baš neka asocijacija na nešto dobro, ali ono što mi je drago da ljudi ovde, da kažem u belim mantilima, čine sve da oni budu dobro, da budu zdravi i da se što pre vrate normalnom životu i građenju svoje budućnosti. Takođe pohvalio bi kompaniju Dunav osiguranje, koja treba da bude primer svima ko želi i može da pomogne. Zahvalio bi se prvo na pozivu da se pojavimo ovde, naravno i kompaniji Dunav osiguranje, što je mene i Branka odabrala da ovoj dečici koja su u bolnici pružimo podršku, jer ljudi nas u suštini gledaju kako mi izađemo na teren i igramo utakmicu, ali u suštini svaki sportista iza sebe ima mnogo uspona i padova, ima mnogo povreda. I sve to, da kažem, na dnevnom nivou prolazimo i najbolje znamo da ovakoj dečici treba puno podrške. Kompanija Dunav osiguranje je ponosna na novo stečena prijateljstva, a novogodišnji paketići su mali znak pažnje koje daruju to ime, rekao je Petrović iz Dunav osiguranja. Kraj godine je negde period gde sumiramo rezultate iz tekuće godine, gde krojimo planove za budućnost. I u 2019. godini kompanija Dunav osiguranje je realizovala veliki broj humanitarnih akcija i projekata, a svakako da nam najveću satisfakciju predstavljaju humanitarne akcije i projekti koji su vezani za naše najmlađe. Danas smo ovde da malim borcima poželimo brz i uspešan oporavak i da zajedno sa njima proslavimo predstojeće praznike. Kompanija Dunav osiguranje je ponosna na novostečena prijateljstva, a novogodišnji paketići su negde mali znak pažnje koji im darujemo u to ime. Ja bih iskoristio priliku da se zahvalim firmi Dunav osiguranje. Oni nas obraduju svake godine sa novogodišnjim paketićima. Ove godine su dva razloga zbog čega im zahvaljujem. Prvo, što su nam donijeli novogodišnje paketiće za naše pacijente, a druga stvar, što su doveli dva proslavljena košarkaša, kapitena Crvene zvezde i kapitena Partizana, i ne možete zamisliti koliko se deca raduju i koliko vole sportiste. Znači, od juče nas ispituju kad će doći, više zbog sportista nego zbog paketića. Deca koja su dobila paketiće rekla su da im se pokloni dopadaju, ali ih je posebno iznenadilo i obradovalo što su paketiće delili naši proslavljeni košarkaši.